Majo, rođendan ti je bio prelep. Hvala puno. Hvala. Tako je sve to kako treba, kako si i tražila, organizovao, je li tako? Pa jeste i naravno hvala Takiju. Pozdravljam ga ovom prilikom i zahvaljujem se njemu, mami, Tići. Marku Markoviću. Naravno svim mojim dragim ljudima koji su mi priredili najlepši rođendan, koji vidim da boli mnoge i da jednostavno ne mogu da prihvate kada je neko nasmejan i srećan i kada je jak. Ali to mene ne može da dotakne, može na trenutak, ali upravo si ti, ja sam jaka i mislim da sam ovaj dan proslavila onako kako dolikuje, a to je u radosti i veselju sa zadrugarima koji su zaista bili veseli i koji su mi ulepšali ovaj dan. Ja moram da primetim, a to su primetili i gledaoci, da te je naročito ispoštovao Bilal. Jeste. Bilal, dobroveče. Hajde se ti malo pridruži. Dobroveče. Prvo ona pesma. Onda što je nosio i pomogao oko i balona, je li tako? I mogu da kažem da Taki nije pogrešio kada je rekao da ti je on neko ko... Kako ti je napisao? Kako ti je podsjetio? Kad sam ga videla skoro, kažem meni, mislim ono kada je bila ova situacija, kažem, Bilal je bio tu uz mene kada mi je bilo teško, zagrlio me, donosio mi slatkiše, kaže on, Bilal, dobro je to dete, dobro je dete, pozdravi ga puno. Tako da, da, Taki gotivi Bilala, i misli o njemu stvarno sve najlepše. Jesmo imali me i te neke i svađe i raznorazne situacije, ali stvarno ga gotivi. On kada nekoga proceni taki ko je dobar čovek, s obzirom da je on neko ko je prošao sve i svašta u životu, zna da proceni ko su dobri, ko su loši ljudi, ko su foliranti, a ko su zapravo iskreni. Jeste bilo mlad momak, ima i on te neke svoje, ajde da kažem, malo kvarne, švalerske momente, ali ima dobru dušu. Što je najbitnije. Jel misliš da te onako voli stvarno kako jesi, iako opet on kaže ne bi prihvatio ništa sa tvoje strane u tom nekom ljubavnom smislu, ali da li misliš da si se možda malo ogrešila o njega i da si bila pregruba zbog nekih drugih stvari pa se prelomila? Da, jesam, to sam više puta rekla. Jesam se ogrešila od Bilala, ogrešio se i on od mene, prvi. Ali... ovaj odnos koji sada imamo, a to je drugarski, je stvarno onako nekako najbolji za nas dvoje. Stvarno me je danas ispoštovao pesmu koju mi je napisao. Bilo je preslatko. E, kad smo kod pesme, Bilal, ja bi nam pročitao još jednom da svi evo lepo čuju. Da donesemo. Da, donesimo ju. Samo da pozdravim Takija, znači veliki gospodin. Jedva čekam da izađem napolje i da se opet vidim s njim. Što ja znam, bila je prvo Milci Slava, pa sam i tu ostao do kraja. Stvarno sam... Mnogi nisu ispoštovali, ti jesi, na obe strane. Opet sam jedva tu bio i budan, molio pijecu kafu da mi napravi, ali eto, bio sam i tu, bio sam i na rođendanu. Ovo, jel ona mene... Šta si je pitala? Jel ona mene povrijedila? Nisam to pitala, nešto drugo. Jel je ispala prema mene? Pitala sam nju da li misli da se ogrešila. Ma šta se ima, bilo je šta je bilo. Ajde da nam pročitaš pesmu, da čujemo sad svi u miru i u tišini ko nije uspeo da čuje. Da, da. Vjeruj mi, Ivana, stvarno sam nikakav. Možeš ti to. Jedno čekam da zalegnem. Od moje ljubavi veću nisi imala nikada. Ako zna da li si ti mene voljela ikada. I sve je počelo ovako. Ušao sam u bijelu kuću, punu svjetla, glamura i sjaja, ali primijetih odmah u njoj crnilo zvano Marinković Maja. U ljubav nisam vjerovao dok tebe nisam sreo. Zato si se usrala u moj život ceo. Zamjeri se materi, familiji i babi, ali ne od olih Maji Kovačević i našoj divnoj svadbi. Jedna je samo plesala, a niz drugu topla čokolada teče. Nezaboravni kum i momačko veće. Prva bračna noć nije posao laki. Uvjeri se nacija, a i studija taki. Shvatila si da je život gorak kao pelen i da je biki ozbiljan i da nije zelen. Napravi smo frku kod bitange i jelijaši. Krenuši uvrede, krv, šikret i sutlijaš. Shvatio sam da nije lako sa Majom da se šeta. Poslije 10 dana treba mi tableta. Iz početka ni tableta nije išla cijela. Uzimalo se pola uvijek poslije jela. Jer smo jeli zajedno. Da. Pomisli tada da gore proći ne mogu. Uvjeri se u suprotno, poslije srca polomi i nogu. Mislio sam da će naša ljubav biti lijepa i duga. Na rastanku na tebi se vidje neizmjerna tuga. Zamotan u zavoje krenuh ka mom rodnom gradu. Ni na pola puta ne stigoh,
a ti dade pičke drugom gadu. Možda sam i ja prema drugim nekad ispao gad, ali samo se meni smijao region Sarajevo i Beograd grad. Tijelo mi je drhtalo, lice bilo blijedo, dok sam tebe mučenice ispod njega gledao. Nisam više mogao gledati da mi duša pati, odluči biki s jednom i po nogom da se vrati. Kad me vidje na vratima, sva se uzbudila, odmah joj se ljubav i nada probudila. Da od toga nema ništa i da neko drugi mora da je. Kara shvatila je kad je dobila pedalu na pitanjima novinara. Iako sam je puno voleo i želeo Žarku, stegao sam zube i rekao ne, ne voli me više Tanasijeviću Darku. Dobila si poklone, ispoštovate tvoj Tajo. Ovo ti je definitivno kraj, Marinković, Marija Majo. Oh, bravo, ali najiskrenije moram da ti čestitam. Ovo si ti pisao, sve niko ti nije pomagao. A Miljan mi je pomogao. A Miljan? Ja ti napisao cijelu pjesmu, kretenu. Čudini kari momen! Zna cijela kuća, on kao... Ne, Ivana, znamo mi da Milan... Slušaj ovako. Znamo mi da Milan voli... On je davo ideje. Slušaj, on je davo ideje. Kronološki da poredamo i rekao mi ovako, bitno mi je da kažeš da ne ispadnem zelen, dobro. To kad sam mu rekao, sve kad sam mu rekao morao je da, šta si mi rekao, kad sam rekao život mi je bio kao gorak pelen, samo joj, to je najbrže napisao da ne bude zelen i malo smo prepravili da ne diramo neke druge ljude, ali dobro je on to iznio, on je to skroz ovaj... Pa evo sad je dobro interpretirao sve sa onim dramskim pauzama, svaka ti čast, Miljane, šalim se je malo. Da Miljan voli pretjerat. I zna sad on ko sve napisao, sve ko on. A kad je bila najveća ta rasprava, sve sam bio u pravu, ja sam ti to govorio. Što smo da pomogu napisao pjesmu, ja sad ustaješ tako. Prije svade meni Miljan reče da sam sve u pravu, spuca mene Maja na kraju, ja samo dobi karu. Nemo da te narimujem ponovo, znači napisat ću ti sad ja novu pjesmu. Evo, ako će mu biti lakše, Miljan je napisao. Zavim. Evo veze, Ivana, Ivana, meni je bitan... Da li se slažeš sa svakom rečenicom? Koja je to on pomogao? Sa svakom rečenicom, apsolutno. Ja bih dodao tu još dosta nekih stvari, ali pošto Miljan nije imao vremena, nisam onda mogu ni ja sam sklopiti tako vješterine. E, kažu da čovjek treba da se bavi onim u čemu je najbolji, ti bi mogao pišeš. Stvarno. Pisa knjigu, fenomenalno. Dobro, imao je sad dobru inspiraciju. Da, meni je bio bitan trud. I ja sam stvarno, kada sam mislila sam da je to neka ono, sprnja, neka pesmica, ali stvarno je dobro. I svaka čast, naravno, Miljanu i Biki u koji se potrudio, kažu meni, šta da ti dam za rođena, šta da ti dam, i onda je onako išao, pitao je divnu za savjet. Da, divna mi je dala ideju za pjesmu. Da, je onako išao redom, ali ovo je trud i meni stvar, stvarno, svakom učast. A Majo, mnogi su komentarisali da ne treba da se ponosiš ovom pesmom, da to što ti je smešno kao zato što si ti takva, da uopšte kao pesma nije smešna. Kako komentarišeš to? Pa mnogi su ljubomorni i mislim da neki smisao za humor koji Miljan posjeduje doživljavaju pregrubo, ne kažem uvek, znam Miljan nekada pretera, ali nešto o čemu se radi. Ko ne zna da se našali na svoj račun, neće znati ni na tuđi. E, u tome je poenta. Ja prihvatam šalu na svoj račun, znam da namera loša nije bila, tako da... Ima njegov račun šale, da, njega i pojeg nosi, da mu se tako su, je. Mu se svi smijali. Znam da nije bilo Ivana, loša namera. Poslije svega što se desilo. Ali pogledaj... Sad ja i ono mjesto da se raspravljamo ovdje, ti smeni ovo, ja sam tebi ovo, da se pljujemo, da se nazivamo i nadimcima, mislim da je ovo... Sad, znaš, ono, opet pjesmu sam ti napisao, bio tu... I sad, a sad, sad je i to sporno. Aha. Sad je to, ne ovo piše, ovdje vidi slovo B, nemoj sada bude. A dobro, pa dobro, to je to, to je to. E, lepo je. Po, i pošto vjerovatno je to tako i posao, ja tako ja nevjerovatno cijenim i poštujem i znači da mi pošto ne znam šta ja ću to nositi, ja ću sve da mi bude u spotu jednog dana. Lepo, znači, hvala želja, ti Majo, hvala ti Bilo. A da čujemo vas koji ste govorili da ovo nije smešno, da uopšte ne treba Maja se ponusi ovim, hoće neko da ustane da kaže. Izvoli, Mićo. Da, ja nešto imam protiv Maje. Kaže, Maja, ma ko drugi nego ti? A i Janjuša bi volila da čujem pa da kaže šta on misli. Mislim da lijepo je posvetiti pjesmu nekoj bivšoj ljubavi, da ništa sporno nije.